Dejan, za tabo je prvi teden v Domžalah, kako bi ga opisao? Pa za sad je sve super, igrači su me dobro prihvatili, dobra atmosfera, tako mi deluje. Mnogi igrači žele da mi pomognu, da se prilagodim što pre, da se naviknem na grad, na ove treninge i sve. Radi se super, uglavnom sa loptom, to mi odgovara i treneri su onako ljubazni i svi su me prihvatili kako treba. Jutro igramo u Celju, za kakšen izziv gre? Pa malo znamo o Celju, ali video sam malo stadion i to, sviđa mi se. Mislim da će biti dobra utakmica, nadam se da ćemo odmah krenuti sa pobedom i sa dobrim igrama. Tako najvažnije je da ostvarimo dobar rezultat, a za nas je to pobeda. Verovatno ćemo ići na pobedu, siguran sam i nadam se dobre igre. V Sloveniji boš prvič nastopal, kaj pričakuješ oziroma kakšni so tvoji osebni cilji tukaj? Pa sigurno da napadač sam, da želim da dam što više golova i da pomognem timu da pobeđujemo, što je najvažnije. Najvažnije je da mi imamo dobre rezultate, da nam ide dobro i da ceo tim igra dobro.